Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz funkcionalnih jednačina. Dato nam je da je f od x kroz x plus 1 jednako x minus 1 na kvadrat. Potrebno je da nađemo koliko je f od 3. E sad, problem ovde koji imamo je da ako ja hoću da nađem f od 3, ta trojka je neki broj i nešto prosto jednostavno što se nalazi unutar zagrade. A ovde, u ovom početnom delu ove naše jednačine, imamo nešto što je komplikovano u zagradi. Dakle, imamo x kroz x plus 1. Ja bih mogao veoma lako da nađem koliko je f od 3 ako bih imao, recimo, čemu je jednako f od x. Jer bukvalno samo sa tim x zamenimo trojku i dobijemo rezultat. Ali ovde imam u zagradi x kroz x plus 1. Dakle, ideja je da to što imamo ovde u zagradi uprostim. I onda mi uvedemo smenu da je upravo sve ovo ovde što je komplikovano jednako nekom novom slovu, dakle slovu t. I sad rešimo ovu jednačinu po t. Dakle, pomnožimo celu jednačinu sa x plus 1 i imat ćemo da x jednako t što množi x plus 1. I sad to izmnožimo. Dakle, x će biti jednako, množimo t sa x, to je tx, množimo t sa jedinicom, to je plus t. Sada, na primjer, možemo da uzmemo sve ove x-ove da prebacimo da budu s iste strane. Drugim rečima, ovo ćemo da prebacimo sa leve strane, dakle, bit će x minus tx da je jednako t. X izvučemo kao zajednički spred zagrade, u zagradi će ostati 1 minus t da je jednako t. I dobit ćemo da je x jednako sad kad podelimo sa 1 minus t, da je t kroz 1 minus t. I sad, na osnovu ovoga i ovoga, se vraćamo u našu funkcionalnu jednačinu. Znači, imamo f od, umjesto pišem x kroz x plus 1, ja ću staviti t, da je jednako, umjesto ovog x-a ovde, ja ću pisati ovo x koje sam dobio ovde. Znači, to će biti t kroz 1 minus t, pa minus 1, pa sve to na kvadrat. I sad to rešavamo. Ajde, ja ću ovako pisati u produžetku. Znači, to je dalje jednako, ovu jedinicu možemo napišemo kao 1 kroz 1 i da je proširimo sa 1 minus t i gore i dole. Dakle, imat ćemo t kroz 1 minus t minus 1 minus t, 1 minus t. To proširujemo da bismo doveli ova dva razlomka na zajednički, da bismo mogli da ih oduzimamo. Dakle, zajednički 1 minus t, a gore imamo t minus. Zbog ovog minusa će se svima njima ovde u drugom razlomku u pravcu menjati znak, dakle bit će minus 1 plus t, pa sve to na kvadrat, to je dalje jednako, t i t je 2t i ovde imamo minus 1, znači imamo 2t minus 1 kroz 1 minus t pa na kvadrat, dakle to nam je f od t. I sad kad smo dobili koliko f od t, lako možemo da stavimo i da nađemo koliko f od 3, znači svuda gde imamo slovo t, stavljat ćemo trojku. Svuda gde vidimo t, ubacujemo trojku, dakle bit će 2 puta 3 minus 1 kroz 1 minus 3, pa sve to na kvadrat, to je dalje jednako 2 puta 3 je 6, dakle 6 minus 1 kroz 1 minus 3 je minus 2, pa sve to na kvadrat, to je dalje jednako 6 minus 1 je 5 kroz minus 2, pa sve to na kvadrat i to sad kad iskvadriramo, 5 na kvadrat je 25 minus 2 na kvadrat je 4, dakle dobijemo da je f od 3 jednako 25 četvrtine, što je rešenje našeg zadatka. I sad da nađemo ovde rešenje koje ćemo da zaokružimo, nemamo takvo rešenje, nego su sva rešenja data u decimalnom zapisu, znači potrebno je ove 25 četvrtine da podelimo, 25 da podelimo sa 4, 25 podelimo sa 4 je 6, 6 puta 4 je 24, ostatak 1, spuštamo zamišljenu 0, ovde stavljamo zarez, 10 podeljeno sa 4 je 2, 2 puta 4 je 8, ostaje dvojka, dodajemo zamišljenu 0, 20 podeljeno sa 4 je 5, 5 puta 4 je 20. Dakle, to je 6,25, znači f od 3 je 6,25, odnosno konačno rešenje pod A. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.